Pozdrav Štreberi, dobrodošli na kanal Štreber Videos, moj ime je Marko Jakić, a pošto vam se svidela Elvi prošli put u videu, prilično, evo je i ovaj put. Zdravo ljudi! Zapravo plan je bio da se snima video, klasičan video pregled za Infinity War, ali problem je u tome što sam ja kupio danas SSD, instalirao Windows i sad mi ništa od programa ne radi. Tako da, zato smo se odlučili, odnosno sam se odlučio na live format, a Elvi se odlučila da mi se pridruži. Tako je. U suštini glavna tema, da kažem večeras, iako je ovdje još uvijek dan, je Infinity War. A nakon što završimo s tim, pričat ćemo i o drugim stvarima. Naprimjer, novi trailer za Venom je izašao. I tako, svašta nešto ima i standardno Q&A. Što se tiče Infinity War-a, ovo će biti potpuno bez spoilera, jer meni najbliži ljudi još uvek nisu odgledali filma, kamoli ljudi sa strane. Tako da i vas molim da se uzdržite od spoilera u komentarima, iako svakako možemo da komentarišemo film, ali bez spoilera. Zadržavam pravo da svaki komentar za koji smatram da sadrži spoiler izbrišem. Zbog toga komentari nisu ovako u videu, nego će prosto biti, ispod videa, a i da sam stavio komentare ne bi bilo mjesta za Elvi. Tako da. U suštini, ono što sam htio da kažem vezano za ovaj film, to je neki, da dam prosto generalni utisak filma, a to je da se meni ovaj film mnogo svidio. Da. I meni također. Zaista je bilo, ovako je prošlo vrijeme. A pritom ovo je najduži Marvelov film do sada. Da. Ne znam tačno koji je broj minuta trajanja filma. Pa oko 2,5. Čini mi se da sam pročitao da je 156, a to je svakako najduže. Znači to je 2,5 sata koji su proleteli. Zaista jesu, stvarno je baš bilo, ja se inače uzvrtim kada film traje duže od 2 sata i kada sam u bioskopu i kada ne znam gdje ću, ali ovo mi je zaista proletalo. Da, ono što je cool što se filma tiče, to, a što mogu da kažem da nije spoiler, to je da je bio jako ravnomerno raspoređen, da nije... u smislu nije sad je drama, sad je ovo, sad je ono, sad je akcija, nego je i akcija bila raspoređena tokom celog filma, i drama je bila raspoređena tokom celog filma, i komedija je bila raspoređena, tako da s te strane film ima odličan pacing, ne znam srpsku reč za pacing, ali osim možda u prvih, da kažem, 15 minuta, ali to je 15 minuta maksimalno kad je malo sporije dok se radnja, u stvari otvara jako, pa onda ide sporije dok se radnja ne zahukta, ali prosto to je normalno, mora nekako da se pokrene radnja. Da, i događaj je išao jedan iz drugog, to mi se isto mnogo svidjelo. Da, sve što sledi ide iz onog prethodnog, da. Tako da... I baš je lepo za praćenje, ali ne možeš da odeš do WC-a. Nema. Nema šans. Nema. Znači, odmah se propušta nešto, a da. To nikako. Znači, u suštini većina ljudi kaže 10 godina je čekala na ovaj film, zato što je Iron Man izašao 2008. godine. Mada, ja mislim kad je izašao Iron Man da nikome nije palo na pamet da će MCU do ovoga doći. Tek kad su izašli Avengers, je ljudima palo na pamet da će možda ovako nešto moći da se dogodi. To je bilo 2012. godine. Tako da, eto, nekih 6-7 godina od kad su najavili Avengers, u suštini čekamo na ovaj film, na ovaj setup i... ne da je deliverovo, znači ne da su isporučili, nego sjajno je, svega ima. Čisto i komentare, Marin Gnječ kaže ej, hej. Osvrtnik kaže tu sam, e da si mi ti došao, tebe nikad nema. Ja te osvrtniče stalno gledam kad imaš live. Ja obično ne stignem live, zato što ja igram igrice u tom trenutku. Obično nedelje uveče svi se skupe pa se onda igramo tako nedeljom uveče. A Marija prati live, a ja odgledam kad završim s igranjem.
Filip Marković kaže, nadam se da neće biti spoilera u komentarima, večeras te gledam. Ja sam rekao i na početku da ja molim ljudi da ne spoiluju, a nas dvoje sigurno spoilovati nećemo. Nemoj. A ako se slučajno... Ti nemoj čitati komentare. Da. A ako se slučajno, ovako blokiraj nekako taj deo ekrana, a ako se slučajno pojavi neki komentar, ja ću ga obrisati. Peca kaže, šta igraš, uglavnom Overwatch ili Fortnite? Skinuli smo ovaj Darwin Project, koji je kao nova free-to-play igra, koja bi trebalo da bude... Izvinjam se, vibrira mi telefon, pa ću ja samo to da ugasim. E, tako. I onda, skinuli smo to, probali smo, međutim, ne sviđa nam se. Kaže, osvrtnik prao prozore, slučajno naletio, neka sam, neka sam. Viš kako čovjek pere prozore. Molim. Hvala, osvrtniče. Ali o tome u drugom videu. Okej. Isto za Infinity War. E, sad kad već pričamo o osvrtniku, ovo je odličan segway, jer sam ja danas uradio nešto što obično ne radim. A to je, obično ne gledam preglede filmova drugih YouTubera koje ja hoću da za koje ja hoću da uradim recenziju. Međutim, ja sam jutros pogledao osvrtnikov video jer me zanimalo šta imaju da kaže. I naleteo sam u jedan deo videa gde poredi akciju, odnosno delove akcije, sa Lord of the Rings. I ja ako sad kažem to isto, to će da bude da sam ja prekopirao od osvrtnika. Ali evo, što kaže, svega mi... to mi je bio, znači, totalno kad sam gledao, ti znaš, zato što si gledao film, znaš o čemu pričam, koja je akciona scena, znači ja sam totalno imao flashback na orkove koji ono napadaju Helm's Deep, znači, ali ne smem ništa dalje o tome da kažem, ali totalno mi je taj ono flashback bio u glavi kad sam gledao. Mene nije tad podsjetilo, ali sad tačno znam na šta mislite, tako da to je to. Da, skroz, to je to. Znači, i... Ne znam šta da... Ono što smo pričali je da ovaj film ne može da se gleda ako nisi odgledao prethodne filmove. Da, to, da. To ne može. Ja mislim da je preduslov za ovaj film da odgledaš svih 17. Da, ja mislim. Znači da ništa ne sme da se preskoči. Da. Jer odmah upadaš u problem, odmah... To je level moj ćale, ja moram da ispričam ovu priču. Gledamo Departed. I moj ćale... onako... Ima običaj da odgleda početak filma, zaspi negde u sredini i probudi se pred kraj. I sad, spoilujem Departed, tako da ko nije gledao ovako. Završava se film, Čale je zaspo, naravno ima već, ali je izdržao neki 45 minuta, bilo mu je zanimljivo, ali je zaspo. Završava se Departed tako što Mark Wahlberg ubija Matt Damona, moj Čale se u tom trenutku budi, ko je sad ovo bre u pičku materiju? E, tako i ovo. Tako bi bilo da ne gledate prethodnih 17? Da. 17. U stvari 18, ovo je 19, izvinjavam se. Znači 18 filmova mora se pogleda. Mora. Pa onda tek da se gleda ovo. Ovo je baš film za fanove. Ovo je, znači, čak od intra samog, od svega se vidi da je baš za fanove pravljen. I počinje onako pravo u glavu, nema nikakvog objašnjenja, ništa, i zbog toga zaista ko nije gledao prethodno... Bukvalno post kredit scene, ko nije gledao ne zna otkud sad ovo. Da. Tako što da. Je okej, okay, što je cool. Meni se, da, kao što sam rekao, baš je za ono HC fanove. Da. I meni je to super jer sam ja takav. Ja nisam. Naprimjer, jedan od prvih filmova Marvelovi koji sam ja gledala bio je Civil War? Ne, nije. Winter Soldier. Age of Ultron. I uglavnom, bilo mi je dosadno zato što nisam imala nikakvo predznanje i bila sam jedna od onih koje smaraju, a šta je sad ovo, a ko je sad ovo, a šta? Da, to je bio dogovor. Šta? I onda smo seli, odgledali sve i ja zaista nisam imala nikakvih pitanja. To je, ja, znači, to smo rekli prije nego što počeo film. Ako imaš pitanje, zapiši, pa me pitaj posle, ne diraj me dok gledam. U jednom trenutku mi se zaista išlo u WC, ali nisam smela da idem. Ma ko je? Da prođeš ispred mene, to ti oprostio ne bi. Čula bi od mog advokata. Ali ne, stvarno ni ja nisam žela da idem jer mi je zaista bilo zanimljivo. Šta možemo još da kažemo? Šta još možemo da kažemo? Mogu da kažem da radili smo listu relativno skoro, odnosno prošli video je bio rang lista Marvelovih filmova. I ja sam stavio Winter Soldier na prvo mesto jer mi je taj film kao za sebe kvalitetan film, jako. Ne, čak nije ni klasičan superherojski film.
ako gledamo klasične superherojske filmove, znači zanemarujemo Dark Knight trilogiju koja je bila, pogotovo drugi deo je bio jako dobar, a možda najbolji comic book baziran na stripu film ikad, ali Dark Knight nije bio toliko comic book film. Dark Knight je bio trilerčina. Da, da, jest. Što se tiče comic book filmova, kao što su Popcorn Flicks i tako dalje, ono Summer Blockbusters i tako to, Infinity War diže ono novi, što kaže, sets the bar. Da. Zaista, toliko mi je dobar bio. Još uvijek se nismo odlučili gdje ćemo ga smestimo tačno na listu, ali mislim da nam je oboma ono lagano negdje top 3. Da, da. Samo prosto vidjeti koga... Moramo još malo da uporedimo, prosto da vidimo gdje će. Da, tako je, koga sve pomeriti. Da, da. Uglavnom, film ima elemente svega i zbog toga je bio toliko zanimljiv. Da, ono što sam ja htio, izvini što te prekidam, sad sam se setio, još kad si rekli ima elemente svega, pričali smo kad smo izašli iz bioskopa o tome, humora ima, naravno, Marvel je film, ali nema onog humora koji je meni smetao, na primjer, u Thor Ragnaroku, kad je dramatični moment, humor. Dramatični moment, humor, znaš, malo da razbijemo tenziju. Nema, kad je dramatični moment, dramatični je moment. I tako i treba. Da. Kad je zezanje, zezamo se. Da. Tačno. Jel to to? Ajde vidjet ćemo, možda se usput još nečeg setimo da kažemo. Ali onako bez spoilera... Da. Uglavnom vredi gledati. What Culture je nabacio takvu usporedbu? Aha, za Lord of the Rings. Pa da, zato što stvarno se vidi. Nije ono... Jackie Jack, pozdrav ljudi, šta mislite o novom traileru za Venom? Meni se svidio. Ja sam jedina osoba koju ja poznajem da joj se trailer nije svidio. Meni se svidio. I super izgleda. Ono što njemu ne izgleda dobro, meni izgleda super. Možda sam gledala bez naočara, pa zato, ali meni izgleda dobro. Prvo sam se mnogo triggerovao na simbiot. Kad izgovore, ja, mislim, ja i svi koje poznajem i mislim, ono, izgovaraju simbiot. I to mi je bio prvi trigger, ja zahtevam reshoots za to, znači da se snimaju ponovo scene s onom ribom. CGI Venoma mi je, znači, bukvalno ima, kad ovaj ga pita, kaže who are you, i ovaj kreće transformacija, to mi je bez veze. Kad se završi transformacija i kaže we are Venom, Venom, to mi izgledalo mnogo bolje. Mislim da mi je CGI transformacije izgledao malo lošije, zubi mi izgledaju malo gumeno. Meni uopšte nisu izgledali gumeno, ali uopšte. Tako da, ne znam. Ja ni, znači, ništa mi nije toliko hajpovalo. U smislu, naravno ću odgledati film. Tom Hardy, znači, bez greške. Znači, prvo, drugo, još nisam siguran ko daje Venomu glas. IMDb kaže da je to Tom Hardy. Ako je to Tom Hardy, onda svaka čast, stvarno. I zvuči malo kao Tom Hardy, ali ja mislim da će onda izvući ovaj film. Kakav god bude bio, Tom Hardy će biti super. Ja se nadam da grešim i da će film biti super, samo ne očekujem puno i nisam hajpovan kao što sam, ne znam, sad bio za Infinity War ili kao što sam hajpovan za Deadpool 2 ili tako nešto. Dobro, možeš biti hajpovan da vidiš Tom Hardy. Naravno. Ba... Ali meni je ostavio jači utisak nego Marku. Ne znam zašto. Kaže Filip Marković, ima dosta ljudi koji nisu pogledali prethodne, a hoće ovaj da gledaju, tako da mislim da će i takvi fanovi postati fanovi. Okej, okay, samo kad ovaj odgledaju, moraju biti svesni da moraju otići i pogledati prethodnih, ovaj, kako se kaže, 18 filmova. Da. Jer neće pohvatati sve. Ti ljudi koji budu odgledali samo ovaj film će imati gomilu pitanja za ljude koji su gledali sve filmove i onda će ljudi koji su gledali svi filmove da izlude. Mislim, suštinu će oni naravno da pohvataju, ali prosto šta je dovelo do svega toga, ništa im neće biti jasno. Da. Peca, šta očekujete od Deadpool 2? Pazi, ja jesam hajpovan, ali ok, ovaj posljednji trailer koji izašao mi je bio ono super. Ostali traileri su bili prosečni i ja se samo nadam da će uspjeti da izvuku ono što su radili i u prvom filmu i ono, meni dosta. Kapiram da će Josh Brolin, koji je igrao i Thanosa, koji sad igra Cable-a, ja kapiram da će on biti super, kapiram da će likovi biti super, sad, sad smo gledali trailer u bioskopu, je li tako? Da, ali to je bio prvi trailer. Prvi. Ovdje puštaju mnogo matore trailere, mislim, iz nekog razloga. Da, i on je bio okej skroz, taj trailer. Da. Šta znam.
kaže osvrtni Kjop, najbolji u svojoj klasi, a onda se sjetim DC-evih pokušaja, ja ne znam šta da kažem, ja stvarno na ovom kanalu ispada da ja hejtujem DC, ali to svakako nije slučaj DC, ja sam rekao da mi je Wonder Woman bio skroz dobar film, DC kad napravi bilo šta slično kvaliteta ovome što je do sad Marvel uradio, ja prvi skidam kapu, ja više, mislim nije više, ali Batmana, mislim znam Marija koliko ja volim Batmana i koliko ja volim Dark Knight, ne mogu kažem trilogiju, treći deo je onako, ali prva dva filma su vrh bila. Tako da ja bi stvarno voleo da DC ponovo napravi nešto kvalitetno. U kom ste formatu pogledali film? 2D običan. Ovdje nema blizu IMAX. Nigde. Gdje bi mogli da idemo da gledamo, to mi je mnogo žao. Ja jedino što sam u IMAX-u gledao, to je bio Doctor Strange u Indiji kad sam bio i ja sam mislio ću se povraćam na pola filma, pogotovo što je Doctor Strange takav da se sve vrti i sve ludilo, ali mi se mnogo svidjelo iskustvo i sigurno bi ga ponovio, ali nažalost nemamo ovdje priliku, nemamo, mislim da je negdje u Holandiji najbliži IMAX bioskop. Stvarno? Da. Popravni dom pčelica Despotu. Svaki put ispravim na ovo. Meni je žao što se posveđali Batman i Superman na kraju, a jadna Wonder Woman hoće da ih pomjeri, a Flash priča viceve Andrija Milošević. E, bukvalno Andrija Milošević. Mislim da Andrija Milošević ima bolje. Ne, mislim da je Andrija Milošević, ako je gledao Justice League, je imao transfer blama kad je Flash rekao Dostojevski. Toliko. Ja sam se sasušila na onoj stolici kad je on rekao Dostojevski, bukvalno. Znači... Meni to čak nije bio ni najgori moment. Meni je najgori moment bio što se pola bioskopa smeje tome. To mi je bio najgori moment. Nema nade za čovečanstvo. Već smo pričali da se bioskop... Znam, da. Ali stvarno blamčina. Filmoljubac kaže, nisi imenjač i meni se ne sviđa trailer za Venom. Eto, još neko. Filip Marković slaže se s imenjacima. Stani sad. Čekaj, Filip. Ja nisam Filip. Zbunio sam se. Kaže, Mr. Thanos, pozdrav ljudi, pozdrav Thanose. Thanos demands your silence, tako da ko spojluje nešto, Thanos će ga bije. Upravo. U filmu Ljubav Dostojevski, da, to je ta fora. Prepozno čovjek Andrija Milošević beats level. Ne, kaže, Andrija Milošević ima bolji. Da. Definitivno, od toga. Pa ja ne znam. Meni je ono, kad imitira Slovenca, meni je ono isti low level humor. To je serija, to je drugo. A i fazoni. Što mi nisi Dodo, pa Dodo sam. Znači, ali to se prepričava, ja znam ljudi koji prepričavaju to. Znači, A meni je Dodo sam odlično. Ali dobro, u Infinity Waru nema. Nema takvog humora, nije usiljen humor. Ne. I skroz je na mestu humor. Da. Opet mi na Infinity War. A pod hajpom smo, mislim, bar ja sam još uvijek pod hajpom, jer ono, svež mi je. Volio bi da ga pogledam još jednom, ali mislim da neću dati pare za bioskop da ga gledam još jednom, nego ću čekati da izađe 3D. Na... Ne 3D, jer evo, kaže osvrtnik čovjek da ne vredi para 3D. Aha. To je rekao u pregledu. Aha. A nije nešto, nisam ljubitelj 3D-a, ja preferiram 2D. Ja volim. Ti voliš? Ja volim. Dobro. Kaže, Mr. Thanos, nisam stigao da odgledam moj film. Šteta. Požuri. Zajebano je odlučiti ko je glavni lik u ovom filmu. Kako? A ja bih nekako rekao da je Thanos. Thanos, pa da, ja bih rekla 100% je Thanos. I odličan je Thanos. U Thanosa smo. Nihilista maleni. Lako bismo se priključili Thanosu. Kaže, ću vas u tepama ako neko bude pričao. A Saša Kljajić isto kaže, Venom trailer nije nešto. A zašto? Pišete zašto vam nije bio nešto. Pa, mislim, trailer nije rekao mnogo. Pa nije ni malo. Ali sam vidjela neke komentare koji su kao, jo, spoilovali ste ceo film sa trailerom. I ovo što nisam imala tako utisak. Nes. Black Panther. Čekaj, ima Sergej Targaryen. Kaže, Thor MVP filma, dobro. Jeste mi se njegov deo priče jako svideo.
Uz Thanosa, da, svakako. Koliko je Black Panther film bitan za Infinity War, pošto samo njega nisam pogledao, pita Đorđe Premčevski. Ja ti savjetujem da ga pogledaš, da, bitan. Jer jedan deo filma je vrlo povezan sa Black Pantherom. Da, tako da, znaš, neće ništa biti da nisi skapirao, ali definitivno je bolje da ga pogledaš. Da, da. I Black Panther je zaista super film. Sam za sebe, tako da. Kaže, osjetnik šteta baš bio dobar, Thanos se. Da, Thanos se, pogledaj film. Popravi dopčeli sa despod ozirom. Baš si bio dobar. Andrija Anđelka je nešto najbolje što postoji, nijedna serija ne može da se poredi. Da, da. Da, da. Peraja. Upucat ću se. Saša Kljajić, sutra gledam Infinity War, samo napred, ako si fan. Ja kapiram da će to, da ti bude top. A mi kad smo gledali jučer, ali to nije bila premijera ovdje? To je bila premijera na engleskom jeziku. Juče, da, prekjuče, ovdje su premijere na nemački. Prekjuče su cijel dan puštali, u 16 termina je bilo sinhronizovano na nemački. Da, znači to mi nije jasno. Prvo ide sinhronizovano, a onda original. Dobro. Marin Gnječ, kakvo djelo ima Iron Man u filmu, nešto novo ili pa odeš pa vidiš u filmu? Ne bih baš da pričam o tome. Lepo je odjelo. Lepo je odjelo, super je odjelo, baš fino, onako crveno-žuto. Ne, lepo je. A ima i odjelo, znaš, ono sa kravaticom i to je isto super odjelci. Kaže, evo ga osvrtni, kaže, novo sportsko automatik. Pa jest. Automatik definitiv. Osvrtnik isto rekao da je dosta bitan. ZVCTM. Da li sam ja jedini ovdje koji truli dok čeka novu sezonu Game of Thrones? Nisi. Pustili smo da gledamo Westworld. I da. Kako je krenuo kao HBO, ja sam odmah krenuo tan tan tararan tan. Ne, znači mi izgore smo. Jedva čekamo. I to je sljedeće godine. Da, 2019. Sljedeće godine. Možemo da umremo do sljedeće godine. Pa možemo da umremo do sutra. Kaže, osvrtnik, zaboravio sam se tamo sinkaju filmovi, da, svi do jednog. Čak ima filmova, na primjer Girl on the Train, koji si ti htjela da gledaš u bioskopu. Da. Nismo imali gdje da gledamo, nigdje nije bila engleska verzija. Možda je bilo u fazonu Berlinu. Ma da, naravno, ali mislim nešto što nam je blizu. Ahin je manji grad i onda postoji samo jedan bioskop koji sinhronizuje, ali ja mislim samo koji ne sinhronizuje, samo blockbuster, jel tako? Znači baš film mora da bude popularan. Da i to je uglavnom u manjem bioskopu se puštaju. Da, i u manjoj sali, što je najgore. Sala, Nemci generalno baš vole tu sinhronizaciju i neguju to. Samo dva filma su bila puštena u velikom bioskopu, u velikoj sali na engleskom, koja sam ja gledao, a to su Civil War i Doctor Strange. Nije mi jasno da za Infinity War nisu, ali dobro. The Almighty Dinar, pozdrav, kaže, šta sam propustio? Sve si propustio. Džabe gledaš sad. Ne, pričali smo o Infinity War, pričali smo malo o traileru za Venom. Kad završimo live, bit će uploadovan video na YouTube kao arhiva, moći ćeš da gledaš sve iz početka, tako da ništa puno nisi propustio, sve okej. Okay. Pričamo bez spoilera, tako da bez spoilera se priča. Ne možemo uopšte puno da kažem, da. Ali... Jackie Jack, Andrija Anđelka je kult, to majka jednom rađa. Andriju Miloševića, majka jednom rađa. Anđelka je još i dobra. Zašto ti toliko hejtuješ Andriju Miloševića? Pa zato što stvarno bez veze fore. Dobro, ja sam bez veze fore u toj seriji, ali on je ono... Ne znam. Mislim, nije mi toliko loš, nije mi sad omiljeni glumac, ali... Nije toliko loš. Ali Andrija i Anđelka... Popravi dom pčelica. Koji film je neophodan ili filmovi za Infinity War? Sve. Znači, svih 18 prethodnih. Ja ne znam šta drugo da ti kažem. Znači, ne možeš preskočiš nijedan. Jer ja pokušavam, onako toliko ima... Ne mora Hulk. Okej, The Incredible Hulk možeš da preskočiš zato što se i Marvel pravi da taj film ne postoji. Eto. Ali sve ostalo, znači toliko easter eggs, toliko stvari nekih, znači da jedan film ako si propustio, čao. Pa samo koliko preskoči. Đorđe Primčevski, IGN Adria ima članak o bitnim filmovima. Bitnim filmovima.
Baš mi je drago za IGN Adriju. Generalno ja ne pratim nešto njih, mislim, tako da... Osvrtni kaže, tuga je to, kod nas uglavnom animirani budu sinkronizirani, što mi je žao, volim pogledati Gigi verziju, baš me zanima kako će Incredibles 2 biti riješeni. Pa bit će... Incredibles, bit će neverovatni 2. Nam, to je slučaj kod nas. Ja razumem zašto se crtači sinhronizuju, zbog djece. Naravno, ali treba imati i treba imati podijeljeno, treba imati koju projekciju za, za nas, velike, koji volimo filmove za djecu. Upravo to. Mislim, živimo u 21. vijeku, većina odraslih je obrazovana toliko da ume da čita. Tako da ta sinhronizacija je ostala iz nekih davnih vremena i dalje. I... Nisu Nemci toliko oduševljeni tim. Ali jesu. Preći da odu opet da odgledaju na nemačkom. Pa ne znam. Baš mali broj. Mi kad smo u bioskopu i kad gledamo film na engleskom, to smo ono, mi još ljudi sa strane. Baš rijetko koji Nemac. Už tih nemamo. 25 Kineza obično. To je bilo za ovaj... To je za Warcraft kad smo gledali. Sami nas dvoje u bioskopu i 15 Kineza. I bukvalno. To Sergej Targaryen, jesam li ja jedini koji nije skontao fazom Dostojevski? Oća kaže pa do svidanja, pa je rekao da. Dostojevski, znači, pa kao Ruski. Zajebo se, pa je to sad smešno. U pičku materinu, da pocrkamo svi. E, to je fora. Mislim, glupa je fora. Saša Kljajić, kako vam se sviđa novi Kapetan Amerika? Kako novi? Pa, valjda što ima bradu. Mislim, a, lepo okay. Mu stoji. A ima nemoj. Ne, dobar je kapetan. Ne, dobar je kapetan. Ja, mislim, meni je standardno dobar kapetan. Ja kapetana volim kapetan. Jel. Ja nisam nešto oduševljena njim kao sa likom, ali glumac radi dobar posao i on. Meni se sviđa lik i lik. Mislim, lik mi je bio dobar skroz ovdje. Da, u ovom filmu je bio okej. Okay. Popravni dom čelica. Čekaj bre, tebi je vic koji glasi Bili Meda i Zeci, Bili Ubije koji pričak i nije smešan i nešto se to praviš da znaš. Koji vic? Bili Meda i Zeci, Bili Ubije. Aha. Ne, ekstra vic. Znači, evo. Dostojevski. Kaže Todor Veljković, ja ovdje gdje živim i nemam bioskop, moram da odem u neki veći grad da bi ogledao. Znam, to je bio i Valjevu, pošto sam ja iz Valjeva. Poreklom? Poreklom. Mi smo, oboje smo da iz Valjeva, tako je. Valjevo do skoro nije imalo bioskop. Bukvalno do skoro, do prije možda par mjeseci. Ba, godinu dana. Možda. Ovaj, i sad je taj bioskop jako dobar, koji je u Valjevu. Tako da sad je to okej, okay, ali da, dugo od kad se central ugasio, početkom 2000-ih, 10 godina nije bilo. Bilo je, bilo mislim, ali to je ono. Znači, baš ono, puštali su se filmovi, ja ne znam koliko stari, ja to... Bolje da ih gledaš kući. Tako da, sve smo gledali u BG-u ranije. Saša Kljajić kaže, ko vam je za sad najbolji zlikovac? Thanos. Loki. Loki je vremenom, kako su odmicali filmovi, preuzeo status antiheroja. Da. Tako da... U ovom trenutku Thanos. Ali ako gledam Avengers iz 2012. Loki. Mm. Ne, Thanos je odličan, ali nekako Loki je Loki. A Loki je drag. Da, on je drag. Mica. Mica. Pubio. Ne. To. Dobro. Evo nas je neki pola sata. Mislim, generalno nemamo... Šta možemo... E, Annihilation smo gledali. Mi se tu plašio. Yes. Izvini. Šta smo gledali? Annihilation. Da. Jao, jesmo. Jao, kako je to bio dobar film. Okej, okay, nije me oduvo film, dobar Mene film. Jeste. Malo šupalj. Sa pričom. Ovaj... Pa dobro, kao generalno film koji rađem po knjizi. Da. Ali generalno, dobar film. Ona scena sa medvedom kad vrišti, ono će me proganjati doživotno. Ona je jedna od najboljih scena koju sam ja vidio u životu. Znači... Priča je dobra. Likovi su skroz okej. Okay.
glavni pogotovo, i muški i ženski glavni su dobri. I drži pažnju. I onako, drugačije je od svega što smo gledali u posljednje vrijeme, jer smo posljednje vrijeme jedino gledali 18 Marvelovih filmu. Da. Jer krenuli smo, wow, krenuli smo jedno večer Marvel film, jedno večer neki drugi film. Pa smo onda gledali svašta nešto. I onda smo skontali da nećemo stići, da, ako budemo nastavili tako, da nećemo stići da gledamo sve filmove i da snimimo video koji je u suštini bio rangiranje Marvelovih filmova. I onda zbog toga smo onda krenuli da gledamo. I onda kad smo završili filmove, onda smo gledali Annihilation. Jer je kolega moj iz posla bio u fazonu, gledaj Annihilation. I on rekao, dobro, odlaću Annihilation. Jer on je imao varijantu, nešto mu nije bilo jasno u filmu, i onda je to googlao i onda nigdje nije našao. I onda je bio u fazonu, gledaj, molim te tebe da pitam. I odgledao sam i, mislim, nije mu bilo jasno zato što nije ispratio film. Uglavnom, definitivno super je, i uzet ću da pročitam knjige. Ja mislim da je to trilogija. To baš je trilogija. A mislim da jeste, da. Da, tako da cool. Kaže, osrtnik, jako je teško pričati o Infinity War bez da pričaš o Infinity da, War. Da, ja sve vrijeme ono, zaustim da kažem nešto i... Ujedem se, ono, bukvalno. Toliko stvari krene mi... Tako da ćemo prekinemo pričamo o Infinity War, pričamo o nečem drugom. Mislim, i onako nećemo još dugo, nećem, tako da... da. Kaže The Almighty Dinar, kod mene projekcije na svake dve nedelje uvek su vikendom i najčešće se pušta neki umoboli animirani film uz blockbuster koji mene najmanje zanima. Pa to je problem, mislim, ja pretpostavljam po tvojoj priči sada da si u malom mestu, i to je problem malog mesta i malog bioskopa. Da, tako je u svakom malom mestu. Osvrtni kaže, Annihilation, meni čisto dobar, pun metafore, simbolike, i ta priča vrlo ogoljena da se stavi mesto interpretaciji gledatelju. Da, to je upravo ono što kažem, da mi je bilo malo šuplje, ali svakako... ono, dobar film. Ne mogu da kažem da je vrhunski film, ali jeste vrlo dobar film. Zanimljiv. Zanimljiv, da. Popravni dom čelica. Bez zajebancije, da li voliš domaću kinematografiju ili samo MCU i uopšte američke stvari? Ja, pazi, daleko od toga da volim samo MCU. Znači, ja imam mnogo... što se tiče žanrova, generalno najviše volim epsku naučnu fantastiku. To je činjenica. I... mislim, ima još puno stvari. Volim drame, volim dobar thriller, krimi thriller da pogledam. Ali ne mogu da kažem da sam ljubitelj domaće kinematografije. Nisam sad nešto... ja jesam. Možda neki novi talas, kao što su Munje, Kengur. E da, pitali ste me pretprošli live koji mi je omiljeni domaći film i nisam mogao da se setim. Konačno sam se setio. Lepa sela, lepo gore. Jako težak film, jako tužan film i odlično odglumljen, odlično režiran. Ne znam. Ja volim domaću kinematografiju, da, zaista. Da, ti baš mnogo volim. Više od mene voliš. To što sam se zezala vezano je samo za seriju Andrija i Anđelka, koju sam odgledala. I naravno nisam baš svaku epizodu, ali generalno humor u seriji Andrija i Anđelka je toliko... pokušan da bude prilagođen širim narodnim masama, da se onako malo... mislim da je lik Anđelke počeo dobro i onda je vremenom postao... pretvorio je neku baš glupu ženu i onda sam... to je počeo više da me nervira, jer lik nije takav bio iz početka. Generalno, kod nas šta god traje dugo, da, šta god se oduži sa sezonama... zaglupi jednog lika i onda ta kao glupost je smiješna. Nije smiješna, ono... iritira, samo iritira, bar mene. A inače, ja zaista volim domaću kinematografiju i mnogo sam bolje poznala da, Marka. Definitivno. I pratim i nove stvari koje izlaze kod nas, ali naravno i stare baš volim, tako da, bez zezanja. Ja od domaće, mislim, ono, meni se mnogo svidjele Senke nad Balkanom, na primjer. Da, to smo koje gledali. Koje su odlične bile. Ja sad gledam drugu ali sezonu. Ali imam tu varijantu da kad gledamo nešto, da sam u fazonu, Marija, kako zove ovaj glumac? Nemam... da. Ja sad gledam drugu sezonu Ubice moga oca i nikako da je završim jer mi se nekako rastegla. I baš mi je drugarica rekla, komotno možda odgledaš posljednje dve epizode i ništa nisi propustila. Tako da kontam da je prva sezona mnogo bolja od druge. Osatni kaže, nego šta kažete na inicijativu da se omogući streamanje filmova koji su namijenjeni za kino u kućanstva? To je ideja koju sam ja imao, koja je meni pala na pamet pre par godina,
Da sam ja bio u fazonu zašto ne organizovati online bioskop gde moraš da kupiš kartu da, da, to i da ti onda streamuju. Mm. Međutim, to sad stvara problem. Ja mogu da pozovem 20 ljudi, da kupim jednu kartu i svi da gledamo film. Od toga nema ništa, da ja tebi kažem po mom mišljenju, zato što će tu svaki studio da izgubi mnogo para i to će da se blokira na sve moguće načine. Za sad, full stvari koje, na primjer, ako nema cinema release, ide na Netflix, ide na tako nešto, ali da filmovi, na primjer, da ja sad mogu online da kupim Infinity War i da ga odgledam kući, možda za koju desetinu godina. Ali super je doživljaj da gledaš na velikom platnu, zar ne? Aj da. Stvarno je baš doživljaj. Mislim, ok, kad imaš kućni bioskop. Da. To, ok, ali ovako... Mr. Bojan Box, kakva su ti očekivanja za Solo Story? Nikakva. Nikakva. Znači, ja nemam nikakva očekivanja. Znam da ću ga gledati jer sve što ima u sebi naziv Star Wars, ja tu uzmem i odgledam. Bez obzira kakav je. Mislim, ne sve. Ne mogu da ispratim, mislim, neke animirane serije i tako dalje, kojih ima po nekoliko sezona i ovako nemam vremena da živim, a kamoli za tako nešto. Ali generalno film u bioskopu i piše Star Wars, piše. Idemo, evo ga, K2SO. The Almighty Dinner, mišljenje o Gotamu, Džaba, prestali da gledamo. Pingvin mi je definitivno omiljen, ali što smo prestali da gledamo? Prestali smo zato što je postalo dosadno. Ja, jeste, da. Ne mogu sjetiti koji smo poslednju epizodu odgledali, ali druga sezona je definitivno najbolja i baš je zanimljiva i možemo ponovno da je gledamo. Ajde. Marin Gnječ, je li ti još najbolji film Donnie Darko? Donnie Darko nije meni najbolji, Donnie Darko je meni omiljeni film. I da. Mislim da će biti dok ne umrem. Znači, ja toliko... Ne znam, toliko mogu da se povežem tu sa nekim stvarima, toliko mogu da razumem tog lika, iako je generalno film konfuzan, toliko... Ne znam, znači sve mi se sviđa, ima sve što ja hoću, ima i dramu, i napetost, i horror elemente, dobro, to mi nije među omiljenima, ali ih ima. Ima naučnu fantastiku, ima sve. Ja odbijam da gledam. Zašto? Odgledala sam delove neke. Što biš? Pa sveći sad smo pričali o tome i prosto nije mi se svidjelo. Mislim, ja razumijem zašto se tebi sviđa jer si mi toliko pričao o filmu, ali ono, nije nešto što me privlači. Vjerojatno ću jednom odgledati jer ne treba preko 2 sata. Ne treba. Kod ti što treba da odgledaš Bronsona. Da. Nikako. Samo sam odgledao onu scenu kad pleše u ludnici i ono kad se baže i viče kvika. Da, kvika. Da, ali generalno treba da odgledam film. Da. Jackie Jack, da li ste čitali Spawn stripove? Ako jeste, šta mislite o njima? Ja nisam. Marija Strip nije. Ne. ne Spawn, ja nego Marija Strip čitala nije. Ne. Ja nisam čitao Spawn. Gledao sam film Spawn. I kao neko ko ne zna ništa o liku Spawna, jer nisam čitao stripove, mi nije bila takva tragedija kao što su ga ljudi predstavili, ali daleko je dobrog filma, mislim, nema to priče, samo ono... Gledao sam ga kao klinac, bre, pred 10 godina. Ne znam što je to. Ne znam. Uglavnom, nisam. Mogu na pitanje, nisam. Osretni kaže, kino i dalje najbolje iskustvo filma, ali stream bi dobro došao ekipi koja nema bioskop pri ruci. Slažem se, ali to neće dozvoliti niko, ni jedna produkcijska kuća, Da se tako nešto desi. To jeste dobro rješenje za ljude koji nemaju bioskop. Da, to da. Ali teško. Popravni dom, Pčelica. Realno najbolje domaće serije su Gorki plodovi i Vratit će se rode jer su dotakle neke teme, a Senke nad Balkanom su odlična serija zbog perioda i priče. Gorki plodovi, to mi je poznato mnogo, ali trenutno mi ne klikće šta to biješe. Sad ćemo vidjeti. Poznato mi je, ali rode. Ja sam skoro, baš prije, ne znam, možda 2 mjeseca uzela i sela ponovo da gledam rode od početka do kraja. I to je fenomenalna serija, zaista. Jedna od novijih, jačih novijih, mislim. Ja, Gorki Kostić. Plodovi. Jo, podsjeti me. Pa šta da te podsjetim? Nema opis. Tačno, sjećam se... A da plot. Da, tu...
on glumi mafijaša nekog, jeste, super je serija, da. Ne mogu sad tačno da se setim radnje, ali sećam se da mi se svidjela. Uglavnom, Rode, kada poredimo ove dve serije, Rode su mi bolje. Čim sam gledala 2-3 puta, tako da... Kaže The Almighty Dinar, inače bio sarkazam, pošto su svi na prošlim streamovima postavljali isto pitanje. Ja, prošla mi je kroz glavu, šta opet Gotham? Ali ne, ima par pitanja koje redovno dobijam. Gotham je jedno od njih, a sjetit ću se usput koje je drugo. To ne možeš domaš. A nisam znao da je Gotham toliko popularan na Balkanu. Ne znam. Ovdje nije. Ne, ovdje niko ne zna, mislim, niko ne zna. Baš je. Sergej Targaryen, imaš nikakve teorije za Avengers 4? Imam, koliko hoćeš, ali ne smijem da pričam sad o njima, zato što svaka teorija mora bi da objasnim odakle dolazim, znaš, a to zbog čega tako mislim, a sve to je spoiler, tako da... O tome drugi put, kad budemo radili... U suštini, čekam da Janković, Ilinčić i Peđa odgledaju Infinity War. Ste čuli? To je ono... fantastična četvorka. Nas četvorica. Dobro. kad fantastična četvorka cela odgleda film, onda ćemo snimamo neki spoiler video. To je ta Marko empatija samo prema bliskim ljudima. Pa inaš koliko... Ne, nego dok oni odgledaju, proći će već dosta vremena, pa će onda većina ljudi odgledati Infinity War. Pa kad je pristojno da se uradi spoiler video? Ja bih rekao 2 nedelje. Dve nedelje. Mada ljudi kažu, mislim, ti možeš u suštini doradiš spoiler video, to je nebitno, možemo sad naravno, da snimimo spoiler naravno. Video, ali ne live. Da, naravno, da. Ne spoilovati namerno ljudima. Ko je gledao ne klikne, ko nije ne klikne kad odgleda, mislim, ali... Šta kaže dalje? Očekivanje i predikcije za Punišu, Puniša, jedva čekam Punišu. Puniša, ne znam, ne bih mogao da pravim sad nikakve predikcije, jer uopšte ne znam u koju stranu će da odu. Ali, super. Ali očekivanja, mislim, imam velika, zato što je prva sezona meni bila super. Imaš pregled na kanalu Punisher, ako te zanima, mislim, ako nisi gledao, ali za drugu sezonu stvarno nema. Rano je za bilo kakve predikcije, niti kakvih priča, niti trailera, ničega. Su oni najavili? Mislim da jesu, da. Sergej Targaryen, može li neki spoiler talk sa osvrtnikom? Osvrtniče, jel može? Čovjek ako kaže može. The Almighty Dinar, jesi pogledao teaser za Spider-Verse animirani film? Jesam. Na poslu sam bio, izletao mi je sa strane i pogledao sam ga i stilski mi se jako sviđa, ali mi fali... onako malo nečeg više osim stila. Jer stil animacije mi je jako lep i sve. Video sam da je Miles Morales u priči. Ali čekam još nešto da vidim. Šta si skoro animirano isto pogledao? Nisam pogledao, nego sam ti rekao da moramo da gledamo Batman Ninja. Video sam da je izašao. Da, izašao je, da. Popravni dom, Pčelica, šta misliš kakva će biti nova sezona Stranger Things? Ja se nadam, dobra. Mislim, druga je bila... Dobro. Okej, okay, dobra. Dobro. Ali nije mi bila sad nešto... Nije mi bila bolja od prve, nije mi bila ni na nivou prve. Bila je ona jedna epizoda kad Eleven ode sa onom ribom sa strane pa se posle vrati. Ta epizoda je mogla tako filler epizoda, da. A najavili su da će u trećoj sezoni dalje da razrade tu priču. Tako da, ne znam. Možda je bio mali hint. Ili su to rekli samo zato što je bilo puno kritike? Možda, ne znam. No, osvrtnik, čućemo se privatno, važi. Popravni dom, Pčelica, da li ćeš praviti pregled za Batman Ninja? Hoću, samo da ga odgledam. I samo da sredim stvari sa SSD-om, jer trenutno ne mogu da otvorim ni Sony Vegas, ne mogu da otvorim ni Photoshop za thumbnail, znači ništa mi ne radi, sve moram da instaliram ponovo. Jer ja sam kao pokušao da uradim tu neki backup, pa da uradim recovery, pa taj recovery puko, pa je to sad sve otišlo u kurac i sad ništa ne mogu da otvorim. OBS sad koji koristim da bi live streamovali ovo, sam morao ponovo da skinem, ponovo da pravim sve scene i tako dalje. Mislim, ovo je trebalo da bude video, a ne live. Da, ali prosto tehnički problemi su nas natrali na live. Osvrtnik Batman njanja.
Nemoj tako za Batmana, pa nemoj, pa jebem u materu. Nemoj tako za Marka, čuču, pa, Marko je ne, Batman. Pa ne, ja ne, preuzmem. Marko je Batman. Kako ne znaš to? Rekao ti je da si njanja. Ne može spoiler talk sa osvrtnikom, ne može. jesi čuo da se prave Eternals i New Gods filmovi? The Almighty Dinar pitan, nisam. Može. Želimo. Nemam tu sad ništa pretjerano da kažem povodom toga, ali može, moću. Gledaj japansku verziju sa sub, nikako engleski dub. Da, generalno i anime, kad gledam, uvek gledam japansku verziju subovanu, nikad dubovanu, tako da to će biti slučaj za Batman Ninja. Osvrtnika u koji se ja šojimo s montažom osvrta, će pričam u live-u. Marija će da sasluša... Šta se dereš, čoveče? Marija će da sasluša to u live-u, a ja ću kad završimo gaming sutra uveče. Ne sutra, preko sutra uveče. Nedeljom u 8. Da, da, uvek. Pa ne, ja ne znam ko nije naučio. Čovjek svake nedelje podsjeća i svi se iznerade što je 8. Pomeri za 9, nemoj da pomeri. Čovjek je redovan, uči od osvrtnika. Jeste, znam. Svaka čast. Ja bih mnogo volio da... GG. GG well played. Aleksej ko 97. Odakle ste? Auzerbien. Auzerbien, tako je. Iz Valjeva, iz Srbije. Ali trenutno živimo u Nemačkoj. Šta? Ne znam što ti htio. Ma i adresu gdje ispričano. Matični broj. I... Đorđe Frančevski, hajde ja, kako očekivanje imaš za Batman Ninja i kako će se vizualno čini materijal iz trailera? Vizualno jako zanimljivo, ja generalno volim taj anime stil. Ovdje je malo povezano, malo povezano. Marko malo priča japanski, onda on nema nikakvog problema dok gleda... Omaewa, mou shinderu. Ne, sviđa mi se stilski. Ne znam šta da kažem za očekivanjima, mislim, zanima me da vidim kako je neka druga kultura obradila taj source materijal. A vidjet ćemo kad ga odgledam kako će to biti. Biće zanimljivo svakako, osjećam, znači očekujem da bude zanimljivo. Kako li su te napravili Japanci, čovječe? E, prekini. Marko Nikolovski, imali nade za DCU i... Znači ja sam videla imali nade za decu. Pa ja se nadam da ima nade. I kojim očima ste stavili Guardians of the Galaxy 2 ispred Guardians of the Galaxy 1? To se obrati njoj. Ja sam stavila i mislim da sam baš onako pojasnila zašto mi je dvojka bila zanimljivija. Ukratko ću samo reći, priča mi je bila zanimljivija, likovi su mi bili mnogo više razrađeni u dvojici i negativac mi je bio mnogo zanimljiviji. A da ne pričam deo onaj na kraju. Znači, to mi je bilo ono baš do jaja. A prvi deo mi je bio zanimljivo, nešto novo, drugačije. Bilo mi je zanimljivo da gledam, ali uopšte mi nije radio kao što me je radio drugi deo. Tako da, ne znam zašto je vama toliko bolji. Ne znam zašto je vama toliko bolji. Ne znam. Ja sam ispričao svoje što sam imao u videu tamo. Ja smatram da je bolji film, ali nebitno. Mislim da je bolji Kec od dvojke. No. Izvini, ima li nade za DCU, preskočio sam to. Ima, naravno. Mislim, njih jedan dobar film vadi, ali je pitanje samo da li će ga napraviti. No, jel mislite će, da evo ga, Alekseiko 97, jel mislite će Affleck da ostane u DCU kao Batman? Bilo je priča će ga menjati što bi ubilo cijel ovaj početak stvaranja univerzuma. Ja mislim da ni Affleck još uvijek ne zna da li će ostati kao Batman. Affleck i on se predomišlja i Affleck svestan je da DCU nije kvalitetan koliko bi trebalo. Svestan je, verovatno i on je svestan da je on odličan bio za tu ulogu, ali prosto neće da ima veze sa ovakvim filmovima i... Ja mislim da sad je samo pitanje para. Sad je samo stvar toga koliko mu para ponude, ostaći ili neće. Đorđe Prančevski, Batman Ninja radi studio koji je napravio shitposting anime godine, Pop Team Epic i Jojo Bizarre Adventure openinge. Okej, ja malo nisam ispratio anime u skorije vreme, tako da ne znam tačno o čemu pričaš, ali... I samo mi reci, je li to dobro ili loše?
Popravni dom čelica za decu, ako nema nade, neki pošalje ulicu palić u nakavu s 3DS po to. To je to, to je to. Odlično, odlično. Kaže The Almighty Dinar, jesu čitao Infinity Strip iz 2013. Valjda je to povezano s Infinity Warom. Nisam ništa ovo novo Marvelovo ispratio. U suštini Marvelove stripove, sve ono što sam čitao su stariji filmovi, stariji stripovi. Nije mi Infinity poznat. Osvrtni kaže, čim mu nisu dali režirati film, odmah se uvredio. Ja mislim da je svašta tu bilo. Prvo su mu rekli da ne može da režira, pa su onda mu rekli, ej, scenarij ti je sranje, sad ćemo ga pocijepamo i da napišemo novi. E, onda je on možda bio u fazonu, ako neću ni da režira, ako neću ni da piše scenarij, da neću ni da igram, jebite se. E, možda je tako bilo. Đorđe Pričevski kaže, to je dobro. Okej, okay, super. Marin Gnječ, jel pratiš Arrow i Flash? Ako gledaš kad će pregled novi sezona? Presto, ne mogu. Ne mogu, ja sam i treću sezonu Flasha odgledao na silu i četvrtu sezonu Arrowa odgledao na silu i bio sam u fazonu, nećeš više, dosta. Na silu gledam, ne sviđa mi se već neko vrijeme. Pa tako je bilo sa Gothamom čuvenim. Da. Na silu smo gledali i onda... Kažeš je The Almighty Dinar, ako nema nade za decu, crna reka i lopata po guzici. Dobro. Aleksa kaže, kad će pisati Arrowa i Flasha ukapirati da su oboleli i zašto nikad serija ode u tri lepe. Pa možda je malo heavy da su oboleli, ali da definitivno ne znaju već neko vrijeme šta rade. To je činjenica. Popravni dom, pčelica. Kada si gledao Iron Man 1, da li si mislio da će za 10 godina biti jebeni 20 filmova i bit će ogroman hype za svaki? Ne, ja mislim da Robert Downey Jr. nije mislio da kad je snimao Iron Mana da će biti ovaj toliki hype. Mislim da je sa Avengersima iz 2012. The Avengers postalo jasno da će ovo da se raširi prilično. Pogotovo, u stvari, kad im je prošao Guardians of the Galaxy prvi deo. Ja se sjećam, bio sam u Španiji tad, kad su najavljivali Guardians of the Galaxy. I provezli smo se pored billboarda, i ja sam bio znači, jebote, šta je ovo? Znači, ja nemam pojma. Znači, ja sebe smatram fanom Marvela, DC-a i tako dalje. Ja se, ko su ovi likovi, šta je bre ovo? Za Guardians of the Galaxy. I onda kad je taj film prošao, znači sa potpuno nepoznatim likovima, tad je postalo jasno da Marvel će samo da cepa, ja mislim da će da izbace još 20 filmova. Minimum. Da, sigurno hoće. Kaže osvrtnik, meni je fantastično kako taj MCU biti ima malo slabih filmova i nevjerovatno dobro gađaju casting. Da. Mi ovu rang listu što smo pravili, prosto neko je morao da bude u donjoj polovini. Da. Ali nisu svi filmovi u donjoj polovini loši. Da. Pa to smo baš i pričali. Imamo ono 2, 3, 4 filma koji su nam bili krš. Mislim, a i oni su imali neke, što kaže, redeemable kvalitete. Ali, generalno, jaki filmovi. Mislim, neki je jak prosek. Neki je ono, blago iznad proseka. Ali, zamisliti 19 filmova blago iznad proseka. Stvarno, to je... Pogotovo kada se poredi sa DC. DC, ne znam, skoro je neko rekao kao sljedeći video, u komentaru je bilo sljedeći video, rangiranje, rang lista DC filmova Selvi. I bio je super komentar ispod toga koji kaže, pa kakva će to je Branislav valjda napisao. Kakva će to lista da bude, kao ne valja Wonder Woman. I otprilike jest tako. Mada meni je i Man of Steel donekle drag. Marin Gnječ, osim Hulka, pa nije samo Hulk, ima tu i još neki filmova koji nisu toliko dobri bili. Iron Man 2, Iron Man 3, Thor 2. Da. To su onako malo loši, da kažem, filmovi, ali generalno su jaki. Okej, okay, fino ljudi, evo izgura smo sat vremena. Jel ima? Sad će, 56 minuta. To je to. Ništa. U suštini, toliko za sad o Infinity Waru, ja
mislim, o kom ne pričamo već pola sata. Mi se trudimo da ne pričamo, ja bih toliko toga ja bi, rekla. Znači, ja toliko, ja imam da pričam danima o ovome, samo kad dođe vreme za to. Ali, eto, suzdržavamo se. Evo da pročitam još ovaj komentare, kaže, neki glumci MCU su bukvalno stvoreni za te uloge, mislim da niko drugi ne bi mogao da glumi te uloge, kast je najjača strana MCU. Da, da, ja sad u ovom trenutku da. Ne mogu zamislim nikoga kao Iron Mana, osim Robert Downey Jr.-a, Tom Holland, koji je relativno nepoznat, ono britanski klinac, je razbio kao Spider-Man, tako da njihov casting je, casting direktor i... Svaka čast. Osvetnik, svaka čast, svaka čast. Marin Gnječ, ja da čekam to vrijeme. Znači, nisam rekao ni vrime, ni vreme, nego sam rekao vrijeme. Izvini. Da, bit će uskoro. Marko Nikolovski, pitanje za Elvi, koji ti je omiljeni film? Kum. Jedan ili dva? Jedan. Of course. Ok. Of course. To samo što se tebi svidio drugi deo više meni prvog svidio. Dela. Meni se svidio. Mislim, Brando pokido. Ali drugi film je kao film bolji od prvog dela. Priča ti je bolje. Da. Dobro, mislim, Kum, trilogija, što se tiče i knjiga i što se tiče filma, je ono klasična gledam, trilogija. Da, da. Je klasična ono, trilogija. Prvi deo je obično najzanimljiviji jer ti baca šta će, kakvi su likovi, kakva je radnja vamo tamo. Drugi deo je backstory i treći je zaključak. I obično je treći najgori zato što je zaključak. To govori u ime Kuma, Lord of the Rings, treći deo najbolji. Meni je drugi. Skoro sam gledao kad sam već kod Lord of the Rings, jer znači, mene toliko boli što se tebi nije toliko svidio Lord of the Rings. Objašnjavala si već zašto. Da, da, znam da, zašto, ali sve jedno. Ja sam skoro nešto gledao sam, ono, gluposti sa snimanja i neki, kad su Elijah Wooda, kad ga je trolovo Dominic Monaghan, da je on u stvari preko satelita kao intervju, on je kao nemački novinar koji mu postavlja neke idiotska pitanja, Elijah Wood umire od smeha, ne kapira. I onda sam dalje išao i našao sam, ponovo sam pustio onu scenu kada krunišu Aragorna i opet sam, kad kaže my friends you bow to no one. Moram da kažem, Marko, ja smo imali dogovor. Da, ja odgledam Lord of the Rings, a onda odgleda tri dela Kuma. Ja sam u rekordnom roku ispunila svoj dogovor. A Marko, evo čekam već četvrta godina. Već četvrta godina. Nije, treća. Četvrta? Treća. Mi smo pet zajedno. Jesmo. Znači četiri. Četiri. Četiri godine ja čekam da dragi Štreber ispuni svoj deo. Ali, dobar je film. Nemojte sada mislite da ja mislim da je sranje. Nije, dobar je. Samo se, mi se nije toliko svidio koliko se njemu svidio. To je to. Ali mislim isto je sa Kumom. Kaže, Aleksej, svaka vam čast za kanal i samo cepajte, konačno mogu sa nekim da pričam na štreberskom nivou o Marvelu i DC-u. S Markom, uvek. Da. Da. Uglavnom, mislim, Marija je ponekad gost. Ja sam kolateralna šteta. Nisi šteta. Ja sam kolateralna. Ti si moja žena. Ja sam kolateralna šteta ovog. Da, ali u suštini ja sam onako više geeki, a Marija jebi ga, udala se za geeka, šta će? Jebi ga. Mučenica, slepica. Ja ne znam kako se to desilo, ali... Kaže The Almighty Dinar, od kad sam shvatio domovole pubertetlije koje se lože na Young Adult Vampire i ostale gluposti, prate Flasha, zajebo se sve CV serije. To je definicija svega. Young Adult Vampire. Svake DC CW serije se to desilo. Krene super i onda zbog takvih gluposti ode u trilep. Marin Gječ, Marko, pogledaj, ja se ne bi zezal s Elvi. Ne. Pa ti nemoj, ja smem. Za mene potpisala i u dobru i u zlu. I u zdravlju, i u bolesti, i u zajebavanju, i u zbiljnosti. Tako rekao Matiča. Rekao. To je to, ljudi, sat vremena. Hvala vam puno. Zezali smo se super. Jesu. O Infinity War nismo rekli ništa. Mislim, jesmo malo koliko smo mogli. Zagrebali smo. Bukvalno. Površinu. Rekli smo da je dobar. Pa da, ne, svrstali smo ga u top 3. Da.
To je to. Ono što sam rekao i ostatku Fantastične četvorke koji sam malo pre pominjao, Peđa, Ilinčić, Janković, stvarno bi trebalo da se skupe sva trojica i da gledaju film zajedno kao od fanovi. Od njih zavisi kada jer će zaći. Jer je film za fanove, baš za prave fanove, a mi smo ono, sva četvorica smo gledali sve te filmove, tako da... Ne, film je za prave fanove i partnere fanova. Fanova, tako je. Molim da se naglasi. Partnere. Što bi naglasio? Partnere. Tako da, svako, mislim da bi trebalo da okupi ekipicu, tako Geek je ekipicu koju ima i da idu da gledaju film zajedno. Znači, nećete se pokajati. Ja znam i da za ljude koji nemaju bioskop, ako možete, mislim, zavisi naravno i od vremena i od finansijske situacije, iscimajte se da odete negde i da ga pogledate u bioskopu. Da, jer dok izađe Blu-ray, sigurno će vam neko spojlovati. Ma, ja sam sigur. U fazonu da u narednih 5 dana će vam neko negde spojlovati. Ljudi su govna, ja to pokušavam da objasnim. Na totalno random slikama, videima i tako dalje stoje spoileri u komentarima, tako da probajte nekako da se uzdržite dok ne odgledate film, da izbjegavate na primjer 9gag, da izbjegavate ono, komentare na YouTube-u, komentare na Facebooku, nemojte mnogo čitati. Vama puno hvala, ja sam oduševljen da za ovih sat vremena niko nikak nijedan spoiler nije ostavio u komentarima, da, dok me ne razočarate, prekidamo live. Ćao, čujemo se drugi put. Ćao.